poruka da nova vlada u Prištini mora da ukine taksu od 100%, a da Beograd treba da obezbedi povoljno okruženje za razgovore, kako bi dijalog bio funkcionalan. Stručni saradnik Instituta za međunarodnu politiku i privredu Nevena Stanković ocenjuje, međutim, da politika koju je vodila šefica diplomatije Evropske unije nije dala rezultate. Svedoci smo da je briselski dijalog posredovanja Evropske unije zapao u neku vrstu ćorsokaka. Postoje brojne tačke